Alo, Lado, hoćeš doći po Nenada već jednom? Evo, pojemi pola frižidera, sam sok što sam imao. Ja, i čvaraka, i majoneza, i kečapa ima. Ma ne interesuje uopšte. Dođi već... Kaže ti, dođi odmah, pokupi ga. Evo, pojemi pola frižidera, probao sam moj kanjin iz Ormana i... Ja, od uvek sam teo ovakvu majicu da imam. Jel mogu da pozovemo tebe ovu majicu? Ej, ove gaće su ti. Ne može. Ove gaće su isto jako dobre. Ne može, nisu moje. I 3 puta zvao tatko iz Nigerije. Ajde, molim te, dolazi odmah. Ajde. Ja, ovu košulju ću da ti uzem. Ne može. Ne može? Ne može.